kao što sečeš. Dobro. Izašao mi jedan long. Ubio sam ga, izašao mi drugi. I njega sam promašio i onda kako sam pucao, pucao sam sa ovo i svi 20 metka sam ga promašio i utepa ga nekako jedva i onda mi dođe ovaj tebe što tu. Ini bre. Dođi opet long. Ini bre. Evo si. Ini bre. Nemoj da me pucaš. Hoćeš, šta imaš? Gaila imaš, to li je bilo? Aha. E pa gledaj, stoj tamo iza door. Stoj tamo iza vrata i gledaj samo. Iza vrata idi tamo na long. Imam Gavrana. Neka dolazim. Come to me. Uleti. Gini bre. O, Kini bre se kaže. daj bre. Znaš kako sam mogu odvojicu? Aj No dođi. scope auto noob. Dođi opet long. Fuck your orto noobs, kick man. Rekao ti nešto ovaj čovjek. A, znam da čitam. Idemo no scope auto noober. Vi brate, da me nije ni ovdje ni primetio. Neću ga ja staviti život. Evo si. Kako? Ovaj onaj. Što je tebe kilo. A ti misliš mene zezati. Nije tako lako. Stoj tamo i pikuj. Dobro. Da be da, ti si be Michael Jordan. Ne znam što sam to radio. Jedan lager, brate, jedno sam ga kilo. Jedan kjedić. Minus 446 dnevnice, brate. Četvoricu i petog na pola. Stave pe u glavu. Da, evo da nema nikog živog. Gde si? Namo kod Dors. Na Sam da long. ti ali nema nikog. Na longu si. Da, na long, gdje i ti? Pa nisam, evo sad ću ja dođem. Ti bi trebao na pici da gledaš kod. Pa da, e tu stoji i pikuj. Gled. Evo kilov sam, gled, dođi. Stani ovdje. Ovdje stani i nišani Dor. I samo pikuj. Ne pucaj bez veze. Da. To, samo tako. Bockam, zašto neko kad imaš čačkalicu onako kad bockaš nešto to je želiš. Aha. E, samo ti to, samo ti kako bot. Evo ga, jedan, pao je, nema šta. Evo ga još Idemo, jedan i bra. on je pao. Vrća mi se A da raspoloženje. nisu bre. Raspoloženje. Lijeki, gledaj kako ripa mě. Dobro, bravo. Nje. Dobro. A be gledaj long. Gledaj sad, ti izađi. Long. Shit. Rekao ti će izađi. Letio sam kinju. Neki. No. Nubo. E, blokaj meni komunikaciju u game i ja ću tebi. Da se Okej. ne bi čuli duplo, pošto pričamo Lele, preko koliko Skype. kila napuca. Bravo, Mikše. Čestitam. Pika, ajde. To, idemo bre. To, Mikso, stoj tamo, ne, nisi ti ovo, nisi. Dobro, idemo koliko kila sam nabio. Ma bravo. Znaš, jedan se spavnuo. Nije prošla ni milisekunda samo što sam puknuo, odmah sam gubio. Oma kako ih putepujem. Mikso bre, dođi i na long. Ne mogu se smirim leke. Dobro bre. Lele na skol. Ja rekao 360 stepeni ću uraditi. Skoči i zambiri za mene. Ja sam sad na B, gdje si ti? Za malo dobijem ovo što on tebe ubio. Gdje si ti, samo mi kaže. Evo sad dolazim na B. Pa nisam baš na B. Brate! Koliko sam ih nabo tamo kod te spavam. Kome ovo?
kažem. Koliko sam ih zabo, brate. Jel Mikso, ti brate. budeš pitali na te? Ne, ja sam sad bio pored tebe. Tebe utepao i samo što sam ubio. Evo Znači, sad, bez- sad sam na pit. znači- Dođi u pit. Dolazim. Miksa dolazi pit. Nije! Evo, idi tamo i gledaj Dor. I ne pucaj bez veze. Leki, ovo ubaci u početak klipa, ovo, gledaj sad ovo. Šta? Nije! A bez stani. Nije! Pravilno. Beži, će tu bije. Ne! To. Bio sam ovo što je tebe ubio, a ne ti si Ma, ubio. ja sam ti asistirao. Ja sam još živ, bre. Leki, gumnjar! To. Još si ga dominirao. Kako dominiram! Leki, ti Brate, rozumim. lagucka mi. Lagucka. Leki, Leki. Dobro, bre, pričaj normalno, brate. I ja sam dominator. A ne znam na osnovu čega se dobije dominator. Zna na osnovu čega se dobija? Dominate. Ko dominatuješ nekoga. Pa da, Kaži mi kad izlazi da znam. ne izašliš. Pa dobro, evo, utepao sam i njega. I još jednog. Evo sad još jednog. Jedan jako tu. A kako da ne, Ukrnuo si video me, kako da ne, či ide to? Baš ja znao da sam ja za njeg. Četvoricu sam sad utepao vam. Pa nješ ti ne mogu vraćam. Dolazi vam Mikso, brate. Evo! Či dumrim! Ko me gađa vam? Lik iza mene ne može mu tepat s pištoljem. Eto, help. Šta ih pikam, brate? Daj metku mi! Gini, bre! Koliki mi slabi damage ima ovaj Glok! blok, da. Ju, čak neko mi svrsta vam ušao. Kako killujem, brate, AWP. Nekad se zaista ponosim sobom. Lele, ovog sam iskidao, brate. Dušu sam uzeo. Jednog se kroz kutiju gađam. Oni dva ovamo, brate, beg, preživjela. Jo, kako spikujem ja. Moji su ovi ovdje. Izgleda da ću ja budem drugo mjesto. Kako će prvo? Ja sam mislio ja ću budem prvi. Screenshotovo sam, bio sam prvi. U deathmatch. Jao ne! Nije ki svijetio. A be pričaj normalno, nemoj tako da pričaš. Uopće se ne razumeš u klipu. Čekaj, lagucka mi sam. Ja da idem da jem pa će snimimo još epizod pred meč. Dobro be, stani prvo da se završi ovaj i da odjavimo zajedno. Pa evo, gotovo, za 6 sekunde gotova epizoda. Pa dobro. Znaš šta? Uvek Eto. kad budu zadnje 10 sekundi, Evo, Kosandra pičem drugara snima klip. Mikso. Evo me. I ljudi, to je Drugo bilo mesto. to što se tiče ovog klipa, ćao.